Zdravo svima i dobrodošli još jednom moj video, ja sam Anđela. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas snimamo jedan back to school video i ovaj klip sam rešila da snimim iako sam jako bolesna i imam injekcije i da ovo moram da snimim. Kreću se uskoro u školu i mislim da je ovo pravi video i da će ovo biti jedini back to school video što se mene tiče. Ako budem bila u stanju, snimit ću vam još neki. Za ovaj klip me je inspirisao Nenad sa kanala Nenad, nisam sigurna. On ima kanal Nenad i Zija, sa Zijom snima. Spustit ću vam link njegovog klipa u opis ovog klipa. Tako da pogledajte, mislim da vredi. O čemu se radi? Ispričat ću vam svoju priču mog nasilja, odnosno kako sam ja doživjela nasilje u osnovnoj školi. I objasnit ću vam i ispričati vam sve o kratkim crtama, a ispričati vam jednu poučnu priču koja može mnogo da vam pomogne i da vas osvesti. Pa hajmo da krenemo. Krenut ću od prvog razreda. U prvom razredu ja sam, mama me pisala na balet pošto sam jako energična po karakteru, volim da isprobavam mnogo toga i interesovalo me da se bavim nečim i mama je smatrala da je najbolje da me upiše na balet jer u tom periodu sam bila, da kažem, mršavija i drugačije izgledala i volela sam muziku i mama je rešila da me upiše. Mi živimo u takvom okruženju gde je okruženje veoma malo, gde smo svi povezani i svi smo okrenuti jedni ka drugima. Požarevac je mali grad i mogu vam reći da mi koji živimo još i na selu, mi smo još više povezani i svi smo tu zajedno. Ja sam išla u dve škole, odnosno to je jedna škola, ali prvo sam bila ovde kod sebe u selu, a nakon toga sam prešla od 5. razreda u drugo selo da idem u školu, jer je takva je škola, jer je ovde veoma mala škola u selu u kome ja živim, a tamo gde sam kasnije išla veća škola i više sjela je u toj školi. Išla sam sa 3 devojke, bilo je nas 4, odnosno devojčice. I sve je bilo okej, međutim, znate kad neko ne voli da ste uspešni, da idete ka cilju, da upoznate nove ljude, da ste drugačiji, da imate drugačiju želju za životom i niste okrenuti i gledate samo ovako. Ja mislim da i kada ste jako mali, vi ste jako svesni da neko uspešniji od vas i to je veoma žalosno. Postoji jedna slika, ako uspijem da je rađam, ja pokazat ću vam ovde, gde je jedno dete na prvom mestu i drži onako zbunjeno, dok je dete koje je na trećem mestu jako srećno. Tome se radi. Ja nisam bila najviša, ja nisam bila najbolja u školi, postala je devojčica koja je mnogo bolja od mene u školi, ali ja sam imala više ciljeve. Ja pored škole išla sam na balet, putovala sam mnogo, takmičila se mnogo i moja grupa je bila jako uspešna. Moj studij u tom periodu bio jako uspešan i dan danas je. Ono što se dogodilo jeste da su one mene počele da diskriminišu, da se svađaju sa mnom, da prave probleme, da me omalovažavaju, vređaju, psuju i ostalo. Ja sam to nekako prevazišla i nije to toliko bilo strašno u ta prva 4 razreda, bilo je, ali mama je to sve na vreme regulisala sa učiteljicom koja me mnogo volela. Kada sam krenula u 5. razred, krenule su tek tada problemi. Postala je jedna devojčica koja je iz drugog sela, ali išli smo zajedno deljenje, koja me uopšte nije volela i dan danas me ne voli, iako me gleda, pozdravljam me ovim putem i pričamo o njoj, da. Pričam o njoj zato što želim da vas uputim na to da ti ljudi nisu bitni. Ali ja je spominjem ovog puta da bi vam objasnila o čemu se zapravo radi i cijelu situaciju da objasnim. Krenule su prvo omalovažavanje sa njene strane, onda je napravila ekipu koja me je zajedno grupno su me omalovažavale. Bio je jedan dečak koji se družio sa njom, pa je i on tu bio sa jedne strane. Onda se tu napravila jedna ekipa, ja sam bila u drugoj, da kažem, ekipi i onda je tu krenuo, da kažemo, rat. Hvala Bogu, imala sam divnu razmenu pa je to smirila. Ja nisam dozvoljavala da me niko dira, ako dođe do bilo kog napada na mene, znala sam da se odbranim, ali nikada nisam želela da bilo koga diram i da pravim problem. Ja sam godinama putovala, dakle do 7. razreda, ne do
prvog razreda srednje škole. Ja sam dosta putovala sa baletom, išli smo svake godine u maju u Budvu, putovali smo u Prag, Makedoniju, putovali po cijeloj Srbiji i dosta sam bila van škole. Kada je krenuo Facebook, ja sam tada izbacivala slike sa poznatim ličnostima jer smo dosta bili sa njima u smislu da smo... Takve su bile manifestacije da su dolazili poznati, pevali na tim manifestacijama, mi smo naravno bili. Leontina je prijatelj sa mojom profesorkom baleta i svi smo, da kažem, dosta je moja profesorka baleta bila povezana sa tim poznatim ličnostima, tako da smo imali tu mogućnost da ih upoznamo, slikamo se s njima, dobijemo autogram. Njima je to jako smetalo, da. I svaki put kad bi dolazila, bila bi uperena prstom, ti fejkuješ, ti radiš Photoshop, ti te autograme štampaš, pa onda ti potpisuješ, to nije pravo. I vi shvatite da ljudi ne podržavaju to što vi radite i osjećate se loše. Da me podrži moja mama, moj tata, moja sestra, moji bliski prijatelji i moja najuža porodica. To jeste poenta. U tom momentu ja to nisam shvatala, da nisam to proživjela, verovatno ni sada to ne bi shvatala, ali eto sada shvatam. Kada je došao 6. razred, ja sam na svoj rođendan imala povredu kolena i nosila sam longetu. Nikome se nije setio, ne. Ja nisam bila važna, ja nisam mogla da dobijem svoj domaći kada mi je trebao. Ja sam morala da zovem drugaricu koja je veoma daleko da bi dobila njem domaći. Ja sam samo sa njom mogla da učim i niko nije želeo da mi pomogne za tih 2,5 nedelje ili 3 koliko sam nosila longetu, da ja naučim bilo šta i da kada se vratim u školu ne osjetim da sam mnogo toga izgubila. Nisam želela da se vraćam u školu jer osjećate se nepoželjno, osjećate se loše i želela sam samo da promenim školu, da isparim odatle. Međutim, nije se to nešto dalo, već me nateralo da ostanem tu gde jesam. Tako da nastavila sam da idem u tu školu. Nastavila sam da se borim sa njima, ali mogu reći da se tada nisam borila i ne bi bila sada to što jesam. Došao je 7. razred, gde sam ja imala užasan problem s jednim dečakom. Do toga je došlo da je mene udario. Onda od toliko napakovanog bola i stresa, ja sam uzvratila. Mi smo završili, ja sam izašla iz učionice, otišla kod moje razredne, mi smo završili kod direktora. Na, da kažem, moju neku sreću, ja nisam imala problem sa vladanjem. Njemu je spuštena ocena iz vladanja i znali su da je jako problematičan. I ja sam tada osjetila prvi fizički kontakt sa nekim. Nakon toga su sledili par fizičkih kontakta sa nekim, odnosno gurkanje i to je to. Nisam dozvoljavala više da moje slove spuštaju. Nisam dozvoljavala da bilo ko utiče na mene. Mislim da je bilo da sam se u 7. razredu družila sa jednom devojčicom. Ispred mene su sedele Anđela s kojom se dan danas družim. Sedela je drugarica koja je išla sa mnom i od 1. do 4. koja je iz mog sela. I sedela sam ja sa devojčicom s kojom je Anđela pre bila najbolja drugarica, a više nije, objasnit ću mi zašto. Ta devojčica koja je sedela sa mnom, združile smo se i ja sam i verovala. Mi smo toliko bile bliske da sam joj mnogo ispričala par stvari, da se meni dopada jedan dečak. Znate, kada se družite s nekim koji više nije iz tog vašeg mesta, već i dalje, onda se smatra da ste vi neko viši. Bar i kod nas su tako bilo, na veliku žalost. Ja sam se dosta družila sa nekim dečacima koji su van tih sela u kojima sam ja bila, već su bili iz Požareca. I oni su bili na jako velikom glasu, bili su jako popularni. I ja sam bila jako bliska sa njima, jedan mi se od njih dohvao. Ta devojčica koja je sedela sa mnom iskoristila je to i objavila na Facebooku. Nismo se dopisivali na papirićima, ona je to slikala i objavila na Facebooku da se meni taj dečko dopada. U tom momentu je to strašno, jer osjećate se izoto i jako vam je krivo, ali dobro. Krenulo je tada ismijavanje, mene je to povređivalo, ja sam to rešila.
i došao je taj famozni 8. razred. Na maturi neki su pričali, neki nisu. Ja sećam da sam s tom devojčicom pričala i imam sliku sa njom i razredno, ali ja to njoj nikad nisam zaboravila. Kad smo krenuli u srednju školu, mislim, posle toga više nije bilo vršnjačkog nasilja i ispričat ću vam nešto posle. Kada smo krenuli u srednju školu, ona je upisala isto ekonomsku kao i ja i pokušala je opet da napravi probleme, međutim moj drug zapravo je stao ispred nje i veoma finim tonom i lepim rečima je objasnio da može da nagrabusi i da će to biti poslednje što je ona meni uradila. Krenula je ona i dalje, međutim to nije bilo tim čestim ponavljanjem tih prozivki i lošeg. Pokušavala je par puta na hodniku da uradi to što je želela, svaki put je bila sprečena i svaki put je bilo njeno smirivanje i mogla da završi jako loše zbog ne. Postoje djeca koje nisu jaka kao ja, postoje djeca koje su možda slabija, koje ne gledaju sve tako, postoje djeca koje su mnogo jače od mene i ja im se divim. Postoje djeca koja su imali vršnjačko nasilje i nažalost ubili se. Postoje djeca koja pričaju o tome kao što pričamo Nenad i ja i mnogi na YouTube-u. Ovo je tako važno da znate da svaki put kada želite nekome nešto loše da uradite, razmislite da li želite da se vama to desi. Razmislite da li je to jako dobro ili je to veoma loše. Razmislite da li na taj način nekome rušite snove i da li nekoga povređujete. Postojala dana kad ja nisam želela da idem u školu. Postoje djeca koje su odlazili, nisu čak ni završili školu. Da li je vrijedno toga? Da li time što ćete nekoga da uredite i nekome načinite loše, da podignete sebe? Najgore od svega je roditelji mnogi zatvaraju oči zbog toga i ne interesuje ih da li njihovo dete povređuje nekog, da li maltretira fizički ili psihički, da li vrši neko nasilje na njih to ne interesuje. Ali postoje roditelji kao što su moji roditelji. Tako da mislim da je najvažnije da se vi pronađete, da vi kao neko ko ste pokušali nekoga da uvredite, da razmislite o tome da li je možda vrijedno da se izvinite tom nekome. Ne shvatate koliko loše može to da utiče. Niste ni svesni. Hvala Bogu na mene uticalo pozitivno. Ja sam ovdje gdje ja sam zato što volim sebi, volim to što radim i volim da sam ja. Mnogo djeca su izgubila samopouzdanje, mnogo djeca su postala nešto što nisu želela da budu. Tako da mislim da je najbolje da svako gleda svoj život, da podržite dobro i nemojte da dozvolite da neko nekoga omalovažava. Ako vidite bilo kakvo nasilje, uvek prijavite. Niste izdajica, niste tužibaba, već ste samo iskreni i želite nekome dobro. Smatram da treba dobro da razmislite o svakom potezu koji činite, jer možete nekom život da uništite. A ja mislim da to nije vredno. I mislim da treba da razmislite da li to zapravo treba da bude tako. Nadam se da vam se ovaj video sviđa, ako jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal. Ako želite još ovakvih priča, želite da pričamo o temama koji su vezani za život, pišite mi, ja ću naravno snimati. Nadam se da će ovaj klip stići daleko i nadam se da će mnogi od vas pogledati ovo. Tako da, ja vas ljubim puno i vidimo se u narednom klipu. Ćao!